Mi se sada selimo do Kikinde, gde nas čeka naša Lidija Vučković, jer je tamo Centar za likovnu i primenjenu umetnost Tera pripremio se za svečano otvaranje 42. simpozijuma skulptura velikog formata u terakoti. Ko je deo ovogodišnjeg simpozijuma, to ćemo saznati od naše Lidije, koja nam se ponovo uživo javlja iz Kikinde. Evo je naša Lidija, pored ovih prepoznatljivih skulptura, pa da čujemo, Lidija, šta je pripremljena za ovogodišnji program simpozijuma. Ovogodišnji program simpozijuma počeće svečanim otvaranjem, a svečano otvaranje već više od 4 decenije obuhvata izložbu radova stvorenih na prošlogodišnjem simpozijumu. Ti radovi će već od sutra krenuti da se postavljaju ovde na prostoru Kikinskog trga ispred galerije Tera, a ko će stvarati na ovogodišnjem simpozijumu, reći će nam direktor Centra za likovnu i primenjenu umetnost Tera, Aleksandar Lipovan. Aleksandre, simpozijum je zapravo već počeo, svečanost vas očekuje u petak. Ko će to doći, kada je svečano otvaranje i šta je pripremljeno od programa? Simpozijum, hvala što ste me pozvali. Simpozijum je kao i prethodne 41. godinu, počinje 1. jula i završava se 31. jula, da umetnici imaju prilike ovih mesec dana da stvori neka velika dela, nova velika dela koja postoji deo naše kolekcije. Ove godine sastav je, mi se svake godine trudimo da sastav bude šarolik, da bude nekako intergeneracijski pristup, pa smo to uspeli ove godine, tako da ove godine imamo pripadnike starije generacije, kao što je recimo profesor Čedomir Vasić, koji je bio ne samo profesor, nego i rektor Univerziteta umetnosti u Beogradu, zatim Miroljub Stamenković, koji je bio profesor na primenjenoj akademiji, zatim Saša Pančić, umetnik iz Beograda, Saša Pančić je pripadnik neke srednje generacije, zatim stranci su Nikola Nenadić iz Hrvatske, jedna mlada umetnica iz Albanije i to je jako važno da mi nekako nastavljamo taj nekakvu kulturnu diplomaciju sa tom zemljom sa kojom do sada nismo imali toliko kulturnih kontakata. Ledija Kostadini, ona dolazi iz Tirane, ona je profesor na Akademiji u Tirani i veoma je aktivni mladi umetnik. I Jorge Mursillo Beda iz Španije, to je jedan umetnik sa Kanarskih ostrva, što je takođe zanimljivo da nekim istraživanjem smo videli da u Srbiji zapravo nije učestvovalo umetnika iz Španije, ali sa Kanarskih ostrava ovo je verovatno prvi. Kako uspevate zapravo da je to 4 decenije već iz godine u godinu držite nešto što se zove tradicija, ali da svake godine ipak bude drugačije? Nema tu mnogo filozofije, timski rad je važan i važan je entuzijazam. Vi znate da u kulturi se dosta toga, pošto su budžeti vrlo mali, dosta toga se zasniva na ljubav i entuzijazmu. Ono što je bivši direktor Slobodan Milković počeo 82. godine, to ćemo mi da nastavimo. Jednostavno taj neki duh i da se nekako Kikinda uspostavi kao meka svetske terakote, mi to lagano idemo svake godine jedan stepenik napred. Da, Tera je prepoznatljiva u svetu, ali na koji način ćete nekako približiti samim Kikinđanima? Mi smo jednostavno istraživanjem publike kroz ceo taj proces uvideli još pre nekih 10 godina da je potrebno da razvijemo i neke prateće programe koji će služiti kao neki modeli eksternog marketinga da se ljudi privlače na sam prostor. Tako smo osnovali festival Tera Viva koji će ove godine biti 21. i 22. jula. On je interaktivan, potpuno multimedijalni je i okuplja praktično 7 do 77. Znači imat ćemo i dečje radionice i koncerte. Zatim ćemo imati 15. festival kratkog metra koji vraćamo u Kikindu. A ako neko želi, ako građani ili vaši gledalci zapravo žele da se bliže upoznaju sa poetikama, likovnim poetikama i biografijama samih umetnika, 14. u Ateljeu Tera organizujemo javnu prezentaciju svih ovogodišnjih umetnika, gde će oni imati svoje kratke prezentacije od po 10-15 minuta, a kasnije svi posetioci će moći zapravo u nekom neformalnom razgovoru da sa njima razgovaraju raznim temama koje ih zanima. Da, i sad pitanje moje za kraj, kakva su zapravo očekivanja od simpozijuma? Ne postoji u tom umetničkom svetu neko očekivanje, nije merljivo, ali šta je ono što zapravo tog 31. jula, kada se završi simpozijum, vi želite da vidite ovde u Kikini? Pa, mi smo već sama činjenica da postojimo 42 godine bez prestanka, ta lestvica je već veoma visoka i sam način kada umetnički savet bira te umetnike, ona lestvica je dosta visoka. Kao što sam vam rekao, ovde ne samo da su aktivni umetnici, ovde su bivši profesori, čak i rektori univerziteta, tako da samim tim već biografije mogu da opravdaju budući rezultat.
Hvala mnogo, Aleksandra. Eto, kao što ste čuli, svečano otvaranje simpozijuma Tera u petak, baš na ovom prostoru ispred galerije Tera u večernjim satima, a pričamo o simpozijumu, mi završavamo naše druženje za ovo jutro i šaljimo veliki pozdrav od dežurne ekipe sa Severa Banata. Hvala, Lidija, tebi i tvom sagovorniku.